I zdravo svima u još jednoj novoj epizodi Moja mapa. Ja sam Ostrkivo, a vi gledate novu epizodu Moja mapa. Ovo bi trebalo da bude, vjerojatno znate, organizacija Vagos ili Mafija Vagos. Evo malo kako izgleda otprilike. Evo, počnemo odatle. Tu za bajseve i tako to. Treba sve da bude žuto, inače ko je tamo bajs i automobili, ali neće da može. Evo dalje sa bajs. Tu bi trebalo bude 5 banashe auta, sve žuto naravno, 2 kombija žuta za šrcovanje, da ta 2 auta, eto ih, ima malo detalja tu popode i tako to. Tako, nije nešto specijalno, ono čisto, eto ima. Pored grafita. Evo zgleda. Sabajsim, da, cijele, ujebote. Sve ovo, ajde idemo do gore sa ovako. Sve okolo je ograđeno, nema načina da se uđe.Aka, ono tamo, čekaj sad ćemo pokazati samo da ovo. Nije maš, možete izaći, ali možete doći. Sad ćemo prvo testiramo. Nema šans, nemoguće. Not possible. Aj preko ove ograde, ne može se preskače. Ne može. Kaže ne može. Ne može, ne može se preskače. I dole isto je. Ovdje će biti još jedna organizacija. Ali nju da ne pominjemo napred. Vidjet ćete kako će izgledati. U mojoj glavi sve to solidno, lepo ako ste izgleda. Kako ćemo napraviti, vidjet ćemo. Ona treba bude kapija. I ovdje isto sa strane ograđena. Tu kapija treba bude za gorivo. Bajsevi. Čisto rad zabave može tako. Šverc, brzo auta, sporija auta, klasika. Tako ja ću da. Jako malo potonulo kao što vidite, to sam tako i hteo. Vidite evo kako je to. Hulje. Ovdje je nešto, možda i uspije. Teško da će to se desiti, ali dobro. Tu malo krš autić. Uspeo sam. Bio. I idemo još. Čekajte. Uspjet ćemo. Dobro. Evo ga parkiram. To je bilo to. To dole. Mapice. To je bilo to od moje mape. I mi se ljudi vidimo u sljedeća epizoda. Ček malo prvo za moju klasičku. I idemo. Klasika. Taratara. Classic.
Abra šabra dobre. I da vam pokažem da još jedan deo koji sam napravio, to bi bio neki ulični deo, ali bilo bi mi glupo da ga snimam, jer jako kratko traje, pa da vam pokažem sad. Dobro, ja nisam zaboravio. Ćemo voziti auto i vidite već od auta. Piazza, piazza, afte curafte, pedinari, givepe pedinari per amende, e pedinari, forate de rende, pedinari, živati deca. Nemojte, dobra, neću si ovu klasiku. Moj klas. Mogu bi, auto neki bi ovdje, da, tačno, mogu bi ovdje neki auto da se doda. To bi tako izgledalo. Klasika. Tu kao neka pijaca, nešto malo od dole kao stepenice, a tu najbolji deo ovdje. Tako on tiše. What the... Aha. Onda tu... Ima i tu... Tu bre ovo... Oho, kontiš se razdrkao. I taj tu kontiš. Tu malo radio, košarkica, vatrica se ima, se grejemo šterećemo samo kada se napadnu neki, samo baš to uda. Evo logike jedne što ima. Čekaj, samo se popne na kuću. Kroz ove 3 rupe ne možete proći, kroz ovu i kroz ovu jedino možete. Nema logike ovo što sam sad upravo uradio, a možete ući i izaći u kuću. Sada na klasici. Vidimo se u sljedećoj epizodi, do tada, pozdrav ljudi.